Makedonija, hajde ja kažem, izaću ja, evo izaću Makedonija, hajde da ti ja kažem nešto, mogu ti reći, brate? Dobro večer, mogu ti reći, brate? Dobro, jako, brate? Evo ovako, danas mi čitav dan šprdaju me u live, jel to u red? Evo, ja te pitan ko čovjek. Evo, hajde, ti si razum, aj prvo da vidimo, brat, aj prvo da vidimo, izađi, neka uđe Kroatos, Huda ne tražio nešto. Evo, pošto neće, ne znam, čovjek neće nikako da bude sa tobom zajedno. Jel ti je problem to Huda tebe ili nije ti problem? Ej, ako neće, ajde, nema veze, moj će advokat mene poslušati, izaći, ja ću postati tri četak. To će Makedonija. Okej, okej. Može. Evo. Udo, ljubite, brat, ti si danas Udo rekao, ti, ja i on. Ja sam tebi rekao neću Alju live, ti si rekao okej. Dobro, okej, nema veze, eto ništa, ja stvarno meni žao, imam toga advokata svoga, on je najskuplji ovdje, ja sam ga uzeo, moram imati pravnog advokata. Ti imamo to sve sa drugog profila, ne brini ništa. Dečki, gdje bi meni jedno recite vas dvojice, sad je pošteno. Ti i Hrvatus. Šta vas dvojice izvodite ovdje po ovome TikToku, ili vi glumite njegovog igrača ili šta, kako? Ne razumijem, Kuda, ustao sam od spavanja, navio sam alarm za da me pitaš, daj pitaj šta je problem, šta se dešava, šta, zašto si ne pozvao u 9? Slušajte da mi kažete mi jedno, gdje mi reste, jel ti Makedonac podržavate ovoga gospodina što psuje udak, bogove, kruhove i to po ovome. Udo, da ti ja kažem, Udo, nešto. Ja nisam dijete od 12 godina, ja sam čovjek od 34 godine. Ja kad psujem Boga, Isusa, kruhove, ljebove, to je moj grijeh i samo ću ja odgovarati za to. Da li se ti slažeš s tim ili ne slažeš ili neko drugi mene ne interesuje. Da li je to lijepo ili nije, to je opet nešto. A ti da mene sad, da ti ovdje kažeš da mi igramo u 9 i da ti kažeš ovaj što psuje bogove Isuse, psuji ti što god hoćeš mene boli. Evo, Kroatus, nisi pošta, znači to tako da psuješ bogove, kruhove i da ti kažeš da si bog i da si... Dobro, tata, ja sam uvažio to, ja ću gledati da ja to smirim, da ne psujem bogove Isuse. Makedonija, priznaješ li ti ovo ovako, to psovanje i to, bogove i kruhove, ovo da pomeni TikToku? Ponavljam, ja... Udo, ja nisam klinac. Ja mogu da radim na mom profilu šta god je molja. Ako ću god da se skinem, ja ću se skinuti go. Ne mereš, bro. Pitanje, Udo, za tebe jedno. Udo, pitanje za tebe. Pitanje za tebe jedno. Jesi li ti stvarno danas u live-u rekao u 9 sati da se nas trojica nađemo da bi ti pitao Makedoniju da li on podržava to što ja, mislim, kako halo. Jesi zato stvarno zvao, ne razumijem. Ja vas zvao normalno da vidim u čemu je problem, biti psujete tudak i nema pita Makedonija. Nema problema, slušaj Hudo. Ali ja kažem Makedoniju, Makedonija, podržavaš li ti to tako psovanje i to? Ajde samo to mi reci. Makedonija podržava mene, da li podržava psovanje ili ne podržava, to je njegova stvar. Slušaj me Hudo, to sam rekao i Alji, sa Aljom više neću lajvat, s tobom, moj i tvoj sljedeći lajv će biti samo 13. I to je to. Razumiješ? I tako da nema više tenzija, da nema više psovanja, da nema više ničega. Dečki, 13. ja tebe nikad nisam opsovao. Vas dvojica, znači, da slušaj, mi ćemo 13. samo igrati, ja ti kajem. Ali znači, vas dvojica, nemojte čudo, znači da glumite. Znači, i ti, ovaj, Kroacu da psuješ, što ja ne volim nikad da psuješ. Slušaj, da ti kažem. Ja tebi kad budem psovo Hudo, onda može doći reći mi nešto. Slušaj sad, slušaj da ti kažem nešto Huda. Kad je bratiću pitanje, ako treba i govna da se jede, idemo da jedemo. Kad je bratiću pitanje. Ma šta nema tebi, šta hlašam tu da pričate, čovječa vas. A nešto da ti kažem. Pa nemojte to pričati, čujete vi. Pa nemoj se jebove, čuješ ti. Ali nešto da ti kažem tebe. Puno si se ufilmao. Nemojte, znači nemoj, molim, nemojte to tražiti, znači obojica. Znači, ja stvarno mislim da je Huda sad ovo napravio, da bi Huda ovaj otkazao meč. Huda, ako želim... Ne, nikad, ne, Bože, ja, ide, ovako, alo, Vika, nema toga. Nema toga odkazivanja, kako je odkazivanja? Ja sam taj koji čekam 13. Ja. Dočekaj. I da ti ja pokažem koja je tata mata ovdje. A ne da ti mičeš da si ti Bog
da si ti Bog ovdje i da se ti pitaš da ti, na TikToku puno da te vremeni ko pobijeti 30 država. Huda. Pa huda da puno se sastanete prozivaš. Još 30 država, nećete me pobijeti. Ko neće? Klašaru, jedan, ja te pobjeđam, ja te pobjeđam, čuješ ti, ja te pobjeđam, čuješ ti, ja te pobjeđam svojim timom. Huda, huda, a što ti mene nazivaš klošarom? Čuješ ti, alo, alo. Što ti mene nazivaš klošarom? Što, u čemu je problem? Što ti puno prozivaš, svima? Puno prozivaš ljudi tu, huda, i puno prozivaš, ako možeš oni tvoji tamo da nazivaš klošari, nek bude klošar, nemoj da nas nazivaš klošar. Alo. Klošari, ej, jedan, ja te, evo, ja, evo, ja tebe ti kažem. Čujete ovdje bogove i to. Ja, samo će imati ja, problema veliki. Ajde, imaćeš ti, imaćeš ti, brate moj, mnogo problema. Ajde, ima mi smo udali ti. Tu, alo, 13. bit ćemo se mi, koja je tata mata, da ti nas razumite to. Ne da nemoj, tu psuješ tu, Makedonija, nemoj da prozivaš. Podržavaš ti to, Makedonija. Podržavaš ti to, hajde rec. Ja rekao sam ti i opet ću da ti kažem. I govna da treba da se jedu, idemo i zajedno jedemo. E, vi ćete šta će vam biti, ja vam kažem obojicu, 13. A tebe obojicu. Ti kažem, a tebe ti kažem samo ovo da slušniš. Nemoj da me prozivaš, jer jebat ću ti malo. Tebe ću ja se uživeti, čoveče, ja. Moja publika i sve ćemo su obojice, jeste čuli? Jeste čuli? 13. ja. Ima da ga popušiš, ima da ga popušiš, vidjet ćeš ti. Ne nije vas sram obojice, nije vas sram obojice. Zašto da je nama sram? Zašto da je nas sram? Zašto da je nas sram? Pa što, jeste normalno, nije vas sram? Pa ti evo, odmah, odmah, odmah su počeli ljudi da hejtaju, zašto ova hejtenja da bude? Alo, da ti kažem jedno, čuje da vam kažem, vi ste se uzeli... Šaljete ljudi vamo da hejtaju ceo vreme. Ja sam tata mata, ja te pobjeđam... Ma ti si običan kurac moj, brate, ovde. Šta kurec, čemu je problem? Čemu tebi je problem? Pa što, tebi ja čemu je problem? Klošari jedni, obojica. Ja vas pobjeđam 13. Ja, lično, evo, javno vam kažem. Dobro, jesi završio? Jesi rekao? Ja vas pobjeđam, tebe Kroatos uzmam, rekao? Tebe 100% te uzmam, ja, evo ljudi, ja sam ti rekao. Jesi li rekao, je završio? A ti Makedonija, priznaješ li ti to? Ne sad je, spašće ti ta slušalca. Udo, slušaj, sad ću ja tebi ko što ti onim curcama tamo što je proziva sram te bilo. Vidi, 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 vidi koliko hejtera odmah su navukli ovdje, brate, ludilo je postalo novo. Izađi vani obojica, izađite vani obojica. Ma možeš, ma nisam ti ja one kurvetine što otereš da ti izađi. Izađi ti nagor, mrč! Mrš na vas, napolje! Vaš jedni, bit, 13. ćete biti svi! U 13. Makedonija! Te slušaj, nemoj čuda da držiš prodavanje ti, a ti Kroatos! I zapamti, 13. ni ćete uzeti, ko staro kao? Još, evo. Još jedan put da te pozdravim kuda. Nemoj da me prozivaš, jer jebat ću ti mamu. Mamu na selo. Ajde, kuda, je završio kuda. Evo vidite mi drugo ovo, vidite šta pusta čovjek. Ja stvarno pustam. Ne razumijem poantu ovog sastanka. Što si ti nas sazvao sad, ne razumijem. Pa zvao se onom, ja učitam bukvicu, obojice. Jesi li nam očito? Jesam vam očito. Šta je? Vidim, ovoj ću da ti izađe na san. Na san ovoj ću da ti izađe. Koje? Na 13. Klošari jedni, jebem vas, ja vas jebem obojicu. 13. zapamćite obojica. Obojica! Priberi dobro, kuda, jesi li rekao? Ej, okay, zapamtit ćemo. Kuda, priberi ove ovcici što si poslao kod mene ovdje, priberi u tvoje stado tamo, neka ne vređaju ovdje, neka ne psuju. Priberi ova stoka kod tebe. Priberi tamo i jebete se za... Koji će vas ljudi uzeti 13. zapamti što sam rekao, tebe Kroatosu, samo što si rekao da te nema niko uzeti, jedini će te huda uzeti ovdje na Balkanu. Ja ti kažem, Makedonija, spašće ti taj šešir, tebe. I ta slušaj. Dobro, jesi li, stari huda, huda, jesi li zavr... jesi nam rekao sad, jesi se nagovorio. Hajde izađite obojice van, hajde izađite. Aj sad, hajde mrš napolje. Hajde izađite obojice, izađite, ne igram više nikad s vama. Nemoj da isključujete komentare, pusti komentare, drugo. Ajde, izađite obojice, izađite obojice. Ajde mrš, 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 izađi, ajde. Ajde mrš, izađite mi van, izađite mi zlajba, izađite mi zlajba, obojice. Hajmo izađite van. Ti si kod nas, kretenu, ti si kod nas, bolan.
Pa ne pišu ljudi kod koga sam ja. Izađite obojica van. Pa ne, pa ćemo mi izađ, ti moraš. Ajde, izađite van, klašar jedno obojica. A pa nije vaše vam obojica. Napolje, priberi tu, ove, ovdje, slušaj, aj ja da te pitam nešto sad otvoreno. Zašto je ovo sve podgrejanje nove ljudi? Zašto se opet podgrevaju ovako ljudi? Bat, opet pali. Zašto? Ne kažem ja, jel oni je laju ili ne znam ko. Zašto je ovo sve? I sad, šta dobiješ ti kod mene ovdje što puno psuju po mene, vređaju po mene i sve ovo? Dobio blok. Šta dobiješ? Izađite mi iz valja zato što si podržavaš ti ovoga čovjeka da ovo psuje, da bogove kruva i ti. Ako ti, ti si isti koji i on. Izađite mu bojice. A šta trebamo podržavati ljude koji izađi van, izađi van, izađite van, izađite mi van, molim te. Jel takve ljude trebamo podržavati? 13. čine s tobom. Do sad, da te pitam nešto, jel do sad nikad nisi izgovorio ti, bog te jebo? Nisam ja, nisam ja to, nisam jel si do sad nekad izgovorio bog te jebo? Nisam ti rekao, izađi van. Ne mene, ne mene. Jel gene... Jel gene... Generalno, jel si rekao nekad u životu bog te jebo? Molim te, evo, molim te, izađi mani. Izađi, evo moja dođa. Izađite mani. Dane, Makedonija. Ma namjerno si pustio, ajde sad za da izađi Kroatos, neće da izađem. Isti si Kroatos, vređaš moju ženu ako podržavaš to, evo. Vređaš ne, moju ne ženu. Ne vređam tvoju ženu, nikad. Vređaš Makedonija. Nikad. Vređaš, brate. Nikad ne vređam tvoju ženu, nit sam nešto uvredio, šta je jebote? Dečki, ne bojte se zajebavati, ja vam fino kažem. Imat ćete samo problem veliki 13. Ja vam kažem 13. će veliki Kroatos. Čudo što smo rekli da ćemo nabijati. Okej. Ja kažem jedno, znači nemoj mi to molim. Znači ne morate to raditi i Makedonija i to. Okej. Okay. Nikad ne, niste mi izbacili. Pa nema, to nije izbac, kako te moram? Jesi čitao dan ti pisalo u komentarima za moju ženu. Jebao si mi, nabio si mi moderatore na kurac, moju publiku i Boga si opsuo. Da meni punac dolazi koji je bio dva puta na Haču da se šprda sa mnom ovdje. Šta je sad bilo ovo? Dečki, ne bojte to, jebim ga ja. Idemo 13. ćemo biti. Idemo 13. Vi ćemo 13. Dobro, ljubite, brat, huda, važi, okej. Okay. Ja ti neću, Kratos, mogu s tobom da pričam ovako sve što treba. Neću te uvrediti tebe i tvoju familiju. Ja porećem šta za tvoju familiju. Ne viđam ja njih. Ljudi, samo reci, huda, jebim ti mater sve. Ovako da ti nisam mogu nisam ti ne rekao ništa, rekao bi ti, ali nisam, ali zašto? Ne znam. Ali kažem, ako te ja, ako smo tu, morali smo da reći da pričamo ovako sve, okej. Okay. Makedonija, nemoj i ti da držiš predavanje previše. Ma idi jebi se tamo, ma idi jebi se, ajde. Šta izbacija te advokata? Sabe, ne može tako izbacime mi, budala si ti šta ti je. Šta izbacija advokata moga? Šta izbacija advokata moga? Alo, ludakune, ne možemo da izbacimo mi. Alo, aj ti pokušaj mene da mi izbaciš, ne može. A što mi izbaciva znači, advokata? Sami se izbaciva. Pa što ste pičke toliko, pičke? Makedonija, puštaš pjesmu tu, jebat ćeš mu matir. Makedonija nisi u pravu. Čovjek mi Kroatos mi ženu ponižava, čitam... Ej. Evo, šta radite? Halo, ljudi, šta radite ovo, ljudi, molim vas, nemojte ovo raditi, molim vas, ljudi, nemojte ovo raditi, molim te. Ljudi, pa nemojte ovo raditi. Pa kako da ga mi izbacimo, kako? Ja nisam, njegovu ženu nikad povrijedio. Alo, evo, poruke stigene. Bar si ti malo, alo, bar si ti malo inteligentan. Dereci, možemo mi da te izbacimo tebe? Nemoj Makedonija, ti da pričaš previše Makedonija, molim te, nemoj ti pričati, molim te. Ti Kroatos. Ljudi, ovo je cirkus, kurema. Koje ste vi pičke, vas dvojica, bog te svoju. Slušaj. Koje ste vi pičke? Slušaj, polako. Nema. Samo ti polako. Makedonija, možemo li mi Adnan da se tebe izbacimo? Kako je u pjesma, eto, ozbiljno te mi Makedonija pitamo, eto. Jebo te, meni se neće otkazat. Čekaj, brate. Čekaj, što mi ženu dirate? Aj, što mi ženu dirate? Evo, ajde. Ko ti dira ženu, čoveče, šta vidi? Šta ga izbacuješ, kuda čovek? Ljudi, meča neću odgoditi kad bi išla glava, meča neću odgoditi. Kroatos, ja ću te naći da plaćeš. Uzmam te ja 13. 3 miliona ću te uzeti razlike. Ja, a tebi će spas slušalca. Tebi, Kroat, ti Makedonija. A slušaj, kad već ga uzimaš, uzimaš i bez ruke? Biće vama bez ruke. Šta ispadaš cijelo vreme, Aljo? Ne znam, valjda internet. Ne znam. Pa, neće, ja nisam njegovu ženu nikad spomenuo, njegovu deplati svoju ženu danas. Pa već kad kradiš internet od komšije, kradi od neki kvalitetni komšije, jebote, šta kradiš od sirotinje?
Makedonija. Advokat, ko jaka, evo, i opet, taj moj advokat ima slab signal, nema ništa. Alo, pa što se Makedonija smiješ, pa nemoj pustati te pjesme, nemoj bije prosvama za to. Smijem se samo za ovo. Ajmo sad tebe, te ja lepo molim, Huda, lepo ja te molim tebe. Daj reci novi tvoji ljudi, neka izađe iz mog live-a, neka ne psovaju ovde sve i svašta. Nemojte ljudi, ako neći, nemojte ići tamo. Sada. Ne, ne, vređaj slobodno, vređajte ljudi, ali oni vređaju. Vređajte moju su ženu zajebavali. Ma ti prvi obezbedi dobar internet, Adnan. Prvo svi, ti obezbedi dobar internet. Znači svi vređajte Makedoniju, za imene i vodu. Svi sad vređajte. Što ti me na tolj pustaš tu pjesmu? Kad? Evo opet što mi zašto pustaš tu pjesmu? Nije TikTok za sirotinje što nemaju internet, ljudi, nije! A što ti to radiš, puštaš Makedonija, to usta jebem te, ja te jebem, što ti to puštaš? Prozivaš jer jebat ću ti mamu.